history of our fathers, teachers, and generations. And it is one of the greatest virtues of all time. And no nation which expects to be the leader of other nations all require us to make it. Dobro veče, dragi naši gledaoci, dobrodošli u još jedan podcast Centra za stratešku analizu. Moje ime je Biljana Šakrimanjan-Obradović, a naš večerašnji gost je gospodin Milan Đukić, advokat i poslanik u AP Vojvodini. Dobro veče, gospodine Đukiću, i dobrodošli po prvi put u naš podcast. Dobro veče vama, dobro veče gledaocima, svim ljudima iz Centra. Da, dugo smo planirali ovaj podcast, međutim, shodno tvojim obavezama nikako nismo mogli da se... A ima malo i vaše, ima malo i vašim obavezama, vaše obaveze nisu male. Da, tada kada smo se dogovarali za podcast, od tada je apsolutno se sve promenilo i politička scena se promenila, dešavanje u svetu su se promenila, međutim, počela bih, možemo da pričamo o međunarodnim dešavanjima, ali i domaćim... Može, temama. Može. Zato što zaista je sve nekako sada usko povezano shodno ovom i sve ide mnogo brže. I sve ide mnogo brže. Od kad su krenula ova dešavanja u Ukrajini, odnosno agresija Rusije na Ukrajinu, čini mi se stvari ubrzavaju. Da, kako vam se čini ovo sve što se dešavalo sa Ukrajinom i što se sada dešava i vidimo da više ne možemo da pratimo ni iz dana u dan šta se zbiva i ta agresija se toliko proširila da ćemo bukvalno mi, kako je sve krenulo, saznati sva imena sela u Ukrajini. Da li je realno da u 21. veku imamo agresiju na takvom nivou koje utiče bukvalno na ceo svet, a ne na samo zaraćene države? Pa, nažalost, to je realno. Nažalost, realno je da će sve da trpi, da svet neće biti isti kao što smo to već više puta ponavljali, da će očigledno kriza, dakle, prvo i tragedija koja se dešava narodu i u ukrajinskom i ruskom u Ukrajini, biti svakako najveća. Ekonomske posledice prvo za Ukrajinu nemerljive, za Rusku federaciju, a i za Evropu vrlo značajne. A ono što je takođe, nažalost, očigledno, nećemo ni mi moći da izbegnemo neke od tih negativnih posledica koje odatle dolaze. I to je sve očiglednije. Da, mi vidimo da se menjaju upravo cene nafte, cene gasa, ali zahvaljujući našem državnom rukovodstvu i upravo smo imali to da čak i pre ove krize su veće cene goriva bile u stvari na nedeljnom nivou zamrzavane, pa su malo poskupljenja bila, pa malo pojeftinjenja, da se to nekako baš izbalansiralo, da nije poput druge države u našem susedstvu gde su imali nagli skok rasta cena goriva, na primer. Ono što je dobro jeste što je, dakle, državno rukovodstvo vrlo ozbiljno, naravno, shvatilo sve ovo što se dešava i pravili su, čini mi se, projekcije koje su dobre i shvatili su, naravno, na vreme šta su resursi koji će nedostajati ukoliko ova kriza bude trajala, a ona će očigledno trajati. I čak i ako se ratna dejstva zaustave, što je svakako zbog života ljudi najvažnije, čini mi se da neće tako brzo proći ova kriza u odnosima Ruske federacije sa Zapadom ili sa ono većim delom razvijenog sveta i da će to imati svoje dalekosežne posledice. Energenti su nešto što je uvek tema par excellence i pored tih problema sa naftom koji se rešavaju, rešeni su, naravno, nikom ne može odgovara da cene idu gore, ali to je nažalost neminovnost, na to više ne može da se utiče, a za nekoliko meseci će biti važno da imate energente i više niko neće pitati za cenu kako se stvari kreću. Ruska federacija zaista ima monopol i dugme vezano za ono što je prirodni gas, time pokušavaju, naravno, da se bore za svoje interese, dovodeći Evropu u situaciju koja je vrlo, vrlo nezgodna. Mislim da pored svih predloga koje su davali nama, recimo, mogli bi da naftnu kompaniju vrate Srbiji na upravljanje, a da, recimo, pod tu naftnu kompaniju podvedu i sve ono što su izvorišta i izvoz gasa, pa da se onda u Evropu izvozi srpski gas koji ne bi bio pod sankcijama. To bi, recimo, bilo bratski i prijateljski, pošto se ovde stalno, nažalost, priča o bratstvima i prijateljstvima, a u politici, kao što znamo, naročito onoj međunarodnoj, samo su interesi večni.
Tako da, eto, recimo, to bi bilo da. Bratski. Neki drugi predlozi uticaja ili onoga što oni imaju nama da primetbuju, to neka ostave sa strane, a ovo bi, recimo, bilo zgodno. I mi imamo i ljude, evo, mislim da bi Dušan Bajatović mogao da vodi to. Ovo, on ume. A i sa Rusima je dobar i onda bi mogli da mu povere da on, recimo, kako se zove, upravlja tim njihovim izvorištima i izvozi srpski gas za Evropu. Da, i sve bi ostalo sačuvano shodno sadašnjim dešavanjima, niko ne bi bio na ošteti, nego neko ne bi, da. Ono, ne bi bio problem ni oko promene valuta, Evropa bi bila zadovoljna jer to nije ruski, to je srpski gas, i oni isto kada im nešto odgovara ili smeta od onoga što je vezano za sankcije, gledaju da pronađu izuzetke, evo, nek pronađu svi jedan veliki izuzetak i ono. A mi, pošto se uvek u našoj istoriji nalazimo između Čekića i Nakovnja, možda smo zaslužili, recimo, da se ta kriza prevaziđe na način da mi budemo da budemo u najboljem položaju. Ne, nemamo, profitiramo, ali da recimo obezbedimo tu energetsku sigurnost. Mislim da, eto, to je vrlo jednostavno. Da, nažalost, taj predlog nije zaživao. Videli smo odgovor Ruske Federacije vezano za upravo naftnu industriju Srbije, kakav je bio, mada ne znamo, možda se nešto promeni u budućnosti. Pa ja vam kažem, nije ovo samo naftna industrija Srbije, oni vrate nama na upravo naftnu industriju Srbije, dobili su je pod vrlo povoljnim uslovima, rekao bih, ekstremno, 400 miliona dolara. Recimo, ekstremno povoljnim uslovima, pa onda, recimo, pod taj pravni subjekt podvedu sve ono što bi bilo upravljanje izvozom gasa za ovaj deo Evrope koji doživljavaju neprijateljski, da to preduzeće koje je srpsko izvozi kao srpski gas, pa da probamo. Mislim, da, ako smo već braće, već ako smo braće i prijatelji, ne mislim da bi to bilo neko izvrgavanje sankcija. Ukoliko bi na tu firmu upisali ta izvorišta, sigurno bi mogli da ostvaruju i neki prihod. Ako smo prijatelji, u nas imaju poverenja i to je to. Da, ali mi vidimo, na primjer, pored nafte, recimo, na primjer, Republika Srbija je i žitnica, ima i dovoljno, videli smo, da pšenice, da nećemo biti mi u toj krizi što se tiče, ali sa druge strane mi vidimo da je došao jedan određen predlog od strane Ruske Federacije da se u Istanbulu napravi summit gde će, na primjer, između Rusije i Ukrajine biti potpisan neki takozvani sporazum, da će Ruska Federacija u stvari dozvoliti da ukrajinski brodovi sa žitom stignu bezbedno na lokaciju gde treba da budu. Da li mi u ovom slučaju, shodno iskustvu koje smo imali, da su rekli da neće da napadnu u Ukrajinu, da su rekli da neće da granatiraju civilno stanovništvo, da li u ovom trenutku sada možemo da verujemo Ruskoj Federaciji da će uopšte doći do tog susreta u Istanbulu, a da ne pričamo o potpisivanju takvog sporazuma? Pa, meni se čini da informacija koju imamo ovih dana, da je do nekih preliminarnih razgovora došlo i do nekih preliminarnih ozbiljnih razgovora došlo, čak mislim da ukrajinska strana rekla da su vrlo blizu postizanja nekog sporazuma koji bi bio sa garancijama pretpostavljanja Turske, što je važno za svet, što je važno za Afriku, što je važno za velike zemlje kao što je Egipat, jer to može da u vrlo bliskom vremenskom periodu promeni situaciju da ta vrsta neka nestabilnosti, gladi, užasa koji može se desi, napravi još složenije geopolitičke procese. Da li mi možemo, na primjer, recimo da očekujemo, s obzirom da vidimo da se dešavaju i da postoje ratni zločini, vi kao, na primjer, advokat, da li može neko, na primjer, da izbjegne određenu kaznu, da se lažiraju ti dokazi, da bude da ničega tamo u stvari nije bilo, svega onoga što je bilo na kraju ovog kada govorimo o ratnim zločinima, uvek postoji ime i prezime onoga koji ih izvršio i odgovornosti. Nikada to nisu narodi, već su pojedinci. Da li su to pojedinci iza kojih su stojala određene politike, i to je nešto što se takođe može se obuhvati. Ali sam ja o tome, kada govorim o tome, vrlo, vrlo, vrlo pažljiv. Postoji nekoliko lokacija u Ukrajini u kojima su i Međunarodna komisija, čini mi se da je OEBS poslednji, ustanovio da se desila masovna kršenja humanitarnog i ratnog prava i da se desili ratni zločini, ali to stvari koje moraju da se ispitaju. Više puta smo rekli da kada krene rat, onda istina prva strada. Mi smo bili svedoci nekih manipulacija na tu temu, ali smo i istovremeno bili svedoci na ovim prostorima užasnih ratnih zločina koji su se dešavali, i oni su uvek imali ime i prezime ono kojih je izvršio, i za to ne možete kriviti ni jedan narod, ni ovde ni tamo.
Da li u strategiji nekoga ko ratuje je uključena i ta vrsta, dakle, praktično nekog etničkog čišćenja ili čega god, o tome zaista vrlo mora pažljivo se diskutuje i mora vrlo precizno da se izvode dokaze. Mislim da danas, kada je prisutna tehnologija koja je prisutna, od satelita nadalje, teško mogu masovni ratni zločini da se zataškaju. Drugo je pitanje da li ovim realnim okolnostima postoji mogućnost da se bilo ko procesuira. Da. Ono što smo videli u Ukrajini, a što smo videli i sa obe strane u Ukrajini, dakle, procesuiraju se za učešće u ratu i ratne zločine ljudi koji su uhvaćeni kao zarobljenici na terenu, bilo ukrajinski, bilo sa druge ove ruske strane, i kažnjavaju se drakonskim kaznom. A koliko su ti postupci zaista u punoj meri postupci u kojima se poštuju svi standardi koje, ne znam, traži Evropska konvencija za ljudska prava, od prezumpcije nevinosti pa nadalje, o tome možemo diskutujemo, da. O tome možemo diskutujemo dosta, ali očigledno se traži i neki međunarodni mehanizam u koji bi mogao da ima neku poverenu nadležnost koju, recimo, Rusija nikada neće priznati, kao što ne priznaju ni stalni međunarodni krivični tribunal, tako da je veliko pitanje kada, u kom obimu, bilo kome, dakle sa bilo koje strane, će tamo moći fer i pošteno da se sudi za ono što se dešava, a dešavaju se, složit ćemo se, užasne tragedije i strašne ljudske sudbine. Da, na primjer, s obzirom da znamo da ste vi poslanik u AP Vojvodini, da se dešavaju tektonski poremećaj i na javnoj sceni, pa me zanima vaša prognoza kao jednog iskusnog čoveka u tom političkom životu. Dinosaurusa političnog, svakako, da. Da, da. Zanima me, kakva je vaša prognoza kada se završi ova agresija Rusije na Ukrajinu? Da li će na čelu Rusije ostati Vladimir Putin, a na čelu Ukrajine Volodimir Zelenski, na primjer? Pa da, to je dobro pitanje i zaista teško pitanje. U zavisnosti od toga koliko će to sve da traje, onda bi mogao da se da odgovor. Prvo pitanje je vezano za Zelenskog. On sada već ima, odnosno jedan deo njegove administracije, očigledno probleme i sprem onoga o čemu je govorio Viktorija Šparc, kongresmanka iz Indijane, o tome da je jedan deo njegovog kabineta, ili vi ćete me ispraviti, ja to ne izgovaram baš najbolje, Andrej Jermak, čini mi se tako zove njegov šef kabineta, da je umešao neke stvari koje su dosta povezane sa Rusijom i Belorusijom, i terete ga za ne baš prijatne stvari od onih obaveštenih informacija koje su prosleđene, pa dovela do toga se grupa Wagner pre dve godine na njihovoj teritoriji ne ukapsi, dakle, ruska paravojna formacija, do upravljanja finansijskom pomoći i nemogućnošću kontrole finansijske pomoći i tako dalje. Tako da vidimo da je on izveo danas ili juče, pričamo o Zelenskom, onako da je smenio skoro 60 ljudi u svom aparatu. Da, i to su neke ostali u tim zarobljenim gradovima. Oni zovu zarobljenim gradovima. To je jedan broj njih, ali postoji jedan broj njih koji nisu ostali u zarobljenim gradovima, a koji su smenjeni, čini mi se, na liniji ovoga o čemu se pričalo, zato što to jeste borba i između republikanaca i demokrata, i više slojna je ta priča koja je lansirana, ali u svakom slučaju on će isto u toj priči verovatno politički iskusno nekoga žrtvovati. Tog šefa kabineta ne verujem, pošto je taj očigledno i glavni u komunikaciji sa zapadom i zapadnim službama. Teško da bi mogao bude ruski špijuna, da oni to nisu blagovremeno konstatovali, zato što je na dosta osetljivom mestu i ima živu aktivnost, a oni to takođe, pošto nisu naivni, brate, kao oni ovi sa druge strane, ali to je veliko pitanje. On čak i da postigne nekakav rezultat u ovom ratu, a teško je očekivati da može postigne vojni rezultat u kome bi on Rusiju potisnuo skroz sa kompletne međunarodno priznate teritorije Ukrajine, u nekom momentu kada dođe mir, može se suoči sa onim čim su se suočavali mnogi politički lideri koji su vodili ratove, bez obzira na ishod. Da, šta je bilo na kraju. Šta je bilo posle toga. Što tiče Putina,
Naravno da je sada podrška, s obzirom na medijsku situaciju, s obzirom na to da ako neko kaže nešto protiv njegove, to kako on voli da zove specijalne vojne operacije ili agresije, kako se u međunarodnom javnom pravnom smislu zove, da ga čeka izvesna i duga robija, pa je onda posle toga, kada su uvedeni takvi zakoni, urađena telefonska anketa u kojoj je ono preko 80% građana reklo da to oduševljeno prihvata, što su To baš naravno demokratski, da. što su naravno demokratski uslovi, tako da ja ne verujem da on u bilo kom procesu u Rusiji, dakle izbora ili bilo čega drugoga, može da izgubi, to prosto nije realno i nije za očekivati. Samo je pitanje da li opet ti ljudi koji ga okružuju u političkom i bezbednostnom smislu, o kojima se mnogo priče, opet ćete me ispraviti, vi ruski znate, ja ga nikad nisam učio, da li se oni zovu siloviki i Da, tako, silaviki, da. silaviki jeste, dakle ono, neki ti moćni, uticajni ljudi, da li će oni unutar svega neko od njih sebe neko prepoznati kao budućeg lidera, Da. tipuje se na nekoliko šefova tih njegovih različitih službi, za neke za njih se tvrdi Posle Putina, novi Putin. da pa da, tvrdi se Ista priča, da su da. jednost, da su moćni kao on. Procene, opet sa druge strane su čak danas da im je zahvalnije da tu bude Putin, jer bez obzira na to što nama izgleda kako se ovo sve desilo nepredvidivo, za one koji to očigledno dublje analiziraju, prate, nije ništa nepredvidivo, neke stvari su najavljivali i oni znaju šta od Putina mogu da očekuju. Da. Ovde se često pominju Putinove rečenice vezane za nuklearni rat, vezane za nuklearno oružje, Atomska i bomba. atomske bombe, i tako dalje, i tako dalje. Ali ono što moramo da primetimo, bez obzira na naše opredeljenje, naše opredeljenje je pre svega jedino za Srbiju i njen interes, progres i budućnost i najbolje mesto koje može za sebe na planeti da izbori. Očigledno je da i te velike sile u svemu onome što se dešava ipak vode računa da ne povrede jedna drugu previše. Dakle, ja nemam informaciju, Da. vi se u to, Biljana, mnogo bolje od mene razumete, ali nemam podatak da je, recimo, bilo koji zapadni konvoj koji je snabdevao Ukrajinu oružjem gađan i pogođen. Nije ni jedan. Da li su pretili? Da, jesu. Yes. Više puta, nije se desilo ni jedno. Kada je to oružje stigne do Ukrajinaca i stavi se u neki magacin ili magazin, kako god, onda se gađa. Dakle, vodi se računa o tome. Ministarstvo odbrane Sjedinjenih Država, Ministarstvo odbrane Rusije, 24 časa dnevno imaju komunikaciju. Upravo zato da sve ne bi eskaliralo u neki mnogo veći rat. Dakle, vode računa jedni o drugima da to, čini mi se, ne bude previše. I nadam se da će tako ostati. I na kraju, saradnja NASA i Roskosmosa. Dobro, to je sad u ovom trenutku i prekinuto, ako se ne varam. Još pre mesec i po dana. Dobro. Koliko se ne Okay. varam, oni su obustavili određene projekte za sada. Obustavili su Bila određene pro... informacija sada, da li je to samo za Da, pa ne, informacioni ne znam. prostor ili je Pa ne zaista u znam, realnosti, evo tako recimo da da. proverimo, oni su, kako se zove, kada je sve ovo krenulo, pa možda i pre toga odustali od sporazuma koje su imali ranije. A čini mi se da i sada na nekim stvarima sarađuju. Da, mi smo videli u stvari da za vreme, sad kad ste spomenuli upravo Roskosmos, za vreme Sovjetskog saveza, kada je bukvalno narod bio na rubu siromaštva, da Sovjetski savez, da bi pokazao da može da stigne u trku sa Sjedinim američkim državama, upravo je trošio jako veliki novac za te eksperimente, za te projekte upravo u Roskosmosu. To je takođe bilo jedno određeno već ludilo u to vreme, na primjer. Pa nije, to je bila jedna trka u kojoj je, naravno, u Sovjetskom savezu odavno postao zaključak da ekonomski neće moći se trkaju, niti će nekim ekonomskim uslovima i blagostanjem koje bi ponudili ljudima moći da privuku ljude. Naprotiv, to će se dešavati sa druge strane gvozdene zavese i ljudi će ono hrliti da idu tamo i u nekom momentu će ceo njihov ekonomski sistem, zato što je koncipiran tako kakav je, doći u problem i doživjeti kolaps, što se desilo 80-ih i krajem 80-ih. Ono što je bilo jedino moguće jeste trka u naoružanju i pravljenje te atmosfere da se Da. u toj trci u naoružanju
oni stalno ispred ili su tu negde jedni sa drugima, stvarana je atmosfera da je to jedino važno i naravno da je stvarana atmosfera unutar hladnog rata, s jedne strane u SSSR-u, a s druge strane ne manje ni na zapadu, da svakog momenta može neko stisne dugme i krene nuklearni rat. I time je moglo da se pravda. Na zapadu isto ogromno ulaganje u vojnu industriju, u istraživanje svemira i tako dalje, a ovaj, u Ruskoj federaciji da je, ili tadašnjem Sovjetskom savezu, da je to najvažnija stvar. I da to jedino garantuje da ćete postojati kao zemlja, ali ne garantuje da ćete živjeti dobro. Da, ali mi sada vidimo, na primjer, upravo kada pričamo o atomskom oružju, nuklearnom oružju, vidimo da se u Evropskoj uniji upravo da sada izašla ta vest da se gradi određeno sklonište, ukoliko dođe do nekog takvog napada, da će biti najvažniji, najveći funkcioneri i lideri iz Evropske unije, na primjer. Takozvano VIP sklonište. VIP skloništa, ali da. šta ono hoću da pitam? Na primjer, ovde su u javnosti stiče utisak da se konstantno priča šta će njima to sklonište, kako će oni to da grade, zašto im je potrebno, pa se smeju što će oni tamo da se, kako poznacimo navodno, sakriju ukoliko dođe do nuklearnog rata ili atomsku bombu reši da aktivira Vladimir Putin. Ali zašto se, na primjer, ti ljudi u javnosti koji se brinu i pitaju šta će nekakav bunker, kako oni nazivaju, zapadnim liderima, ne pitaju šta će, na primjer, zašto već preko 3 mjeseca Vladimir Putin sedi u svom bunkeru u Kremljevskoj palati. To im nije, na primjer, čudno, što nikome ne da, kogod uđe, bukvalno ne zna kad će da izađe. Na primjer, za to se ne pitaju. Jako onako zanimljiva atmosfera u javnosti. Da, znate šta, vi pričate o percepciji i ovde bojim se, postoji jedna putinofilija i jedna, ono, što se toga tiče, potpuno neselektivan pristup samo tome. I kada govorimo o skloništima, a užasno je da govorimo na današnji dan o skloništima, pravilnim skloništa, onda moramo kažemo još jednu stvar. Ukoliko je tačno sve ono što govore ljudi koji apsolutno podržavaju Putina i ono što govori ruska propaganda, ja samo jedno pitanje imam. Ne znam, možete da se provozate vozom, ja sam došao vozom od Novog Sada do Beograda, fenomenalnim. Ja sam tamo video veliki broj ljudi koji govore ruski. Unazad nekoliko dana išao sam dosta često vozom. Primetio sam da dok ljudi iz Ruske federacije dolaze ovamo da žive, nisam primetio da dolaze iz Evropske unije, Nemačke, Francuske, panično beže i tako dalje. Pretpostavljam da je to i za neki običan svet vrlo jasan signal gde postoji problem. Priča Rusi beže iz, ne znam, Moskve od rata, u Moskvi nije rat. Održava se to veštački, da. Pa ne radi se ne radi se bilo o tome da se održava to veštački ili ne. Ne granatira se. Oni tvrde da uopšte nisu u ratu, to je specijalna vojna operacija, da to nema veze sa ratom. Ok, znači nije rat. Šta je problem? Rublja nikad jača. Ja samo ne poznajem... Sve cveta cveće. Samo ne poznajem nikoga. Možda se ne družim dovoljno. I ne socijalizujem. Ali ne poznajem nikoga koji je otišao tamo da živi, radi i svoju egzistenciju da zasniva. Ne samo u ovo vreme kada je krenuo rat, nego i mnogo pre njega. Postoje neki ljudi, veliki biznismeni koji su tamo trgovali, radili, to je sve super. Ali da poznajete neki veliki broj običnih ljudi, postoje neki radnici u Sočiju koji su bili izvarani u vreme olimpijade, preživjeli tešku sudbinu i postoji još neki broj ljudi koji su tamo odlazili. Ali složit ćemo se to nemerljivo u odnosu na ono koliko ljudi odlaze na zapad. Zapad, da. E sad, znači, čovek običan koji razmišlja o svojoj sudbini i svojoj budućnosti, vrlo jasno donosi odluku. Racionalno. Vrlo jasno, vrlo racionalno donosi odluku. Može on da ima emotivan odnos i to je super, a e sad, da li s tog emotivnog odnosa proizlaze racionalni zaključci? Pa baš i ne. Znači, i onda zbog toga, u njihovoj percepciji, Putin sigurno nikad nije u bunkeru, zato što je on naš čovek koji se sigurno kreće ulicama Moskve sam, ljudi mu prilaze, grle ga i ljube, opozicije tamo nema, ne zato što su zabranjivani, ubijani, mediji gašeni, nego zato što su i oni nadnarod, pa nikada ne bi doveli u pitanje tog nadčoveka, i tako dalje, i tako dalje.
To se, možda karikirano, možda karikirano, ali na to se svo... Ali to se, nažalost, ali to se, nažalost, na to svodi. I on je, naravno, bezgrešan. I on i kada povede rat, pa se zaglavi kod on Kijeva, on je pobednik i on je to namerno uradio. I namerno je žrtvovao, ne znam, vi znate to bolje, tu da. Njihovu neku elitnu jedinicu. Da, zaglavila se, da. Koja je bila na onom Antonovu kod Kijeva, to je namerno strateški uradio, e sad je krenuo, sad melj. Pa onda pitate, dobra, šta je tačno njegov plan? Zna on najbolje. Da. On zna najbolje, sigurno, i ništa ne radi bez veze. Okej, okay, to je to. Da, prosto ljudi ti žive, to, stvaraju neku paralelnu realnost. Ne, ne, to jeste, naravno paralelna realnost, s jedne strane, sa druge strane, dakle, jedna iluzija, ali kažem, kada se sve svede, no što je realno, racionalno, ljudi vrlo jasno znaju sebi da izaberu put. Da, postoje upravo ti živi ljudi koji su sada već, možemo da ih nazivamo, sve je to izbjeglicama. Okay. Naravno. Koji mogu da vam ispričaju u oči da kažu... Pa jeste, da, nije loše, da, nije loše kada porazgovarate s nekim od njih pa vidite. Pa da, upravo sada ovo što ste spomenuli jeste i naznaka tome da u stvari Rusija ne želi da proglasi mobilizaciju, 100% mobilizaciju, zato što bi onda upravo morala da objavi da je rat. I onda to problem nastaje upravo ovaj da se ta iluzija ruši, da ta zavesa pada, u stvari da je nekakva specijalna operacija. Nije sporno da oni unutar svoje ratne propagande to rade, ali je nemali broj ljudi koji to tamo razume i nemali broj ljudi koji se na početku svega ovoga protiv toga pobunio. Ti ljudi su pohapšeni, stavljeni u zatvore, tako da ne možemo pričati o nekoj slobodi govora. Ne možemo pričati o tome da tamo može kritički da se razmišlja. Ne možemo pričati o tome. Ovde je sad bila ideja da će, ne znam, da dođe Russia Today. Da, bila je vest. Da, bila je vest. Pa ja moram da vam kažem da je Russia Today, BBC, u odnosu na to kako se kod nas pojedini ljudi i pojedini medijima izjašnjavaju onome što je, kako se zove, kriza Ukrajine i agresija Rusije na Ukrajinu. Daleko više prihvatljivije realno. Ne, ne, ja koliko sam pratio Russia Today, oni su, što kažu, državna firma u službi države i njene propagande, ali ipak, valjda, zbog toga da bi bili malo šire prihvatljiviji, postoje neke nijanse. Neki balans, ovde se baš onako, u dobrom delu javnosti, to sve posmatra krajnje navijački. Ne mogu ja to nikom da zamerim, samo moram da konstatujem. Ali pretenciozno, prenaglašeno navijački, čak šta više, ne znam da li ste primetili da u određenim emisijama, kada idu snimci upravo tih gradova u Ukrajini koji su razoreni i ljudi koji se vade ispod ruševina, da, na primjer, oni koji su u emisiji kažu da se ništa ne dešava u Ukrajini i uopšte ne shvataju da su te slike ispred njih i da ljudi koji gledaju upravo taj program vide te slike, a slušaju drugu priču. Jer mi smo poslali društvo kome sve treba pokazati. U stvari, sve treba prstom upreti i pokazati vizualno da bi čovjek u stvari shvatio što se dešava, upravo zbog te jedne percepcije koja se stvara. Pa, nije loše da kada se razgovara o tim stvarima, one su, naravno, konstatovali smo će više puta, osetljive, da se govori činjenicama i da se stvari dokumentuju. Koliko je to moguće? Ja sam zadovoljan na to što je Srbija zaista zemlja u kojoj možete na televizijskim programima slobodno da vidite debatu, i to vrlo otvorenu, između ljudi koji imaju različit pogled na ono što se dešava u Ukrajini. I to možete da vidite i možete da čujete oštre debate, možete da čujete razmenu informacija, jer nisam ni za to da se, kao što u nekim zemljama zapada desi, imate jednu kao potpuno unisonu priču i da ne možete da čujete ono što je druga strana. Jer potpuno ispravnih u svojem ovome što se dešava, složit ćemo se, nema. Da, ovo je bilo savršeno što ste rekli za kraj, da zaista Republika Srbija jeste država demokratske shvatanje, gde postoji sloboda govora, u stvari. Jeste, postoji sloboda govora, izražavanja, iznošenja mišljenja, sučeljavanja, da li bi to ovde neko ocenio na ovaj ili onaj način, ali činjenica, kad govorite o ovoj krizi, o ovom užasu koji se dešava
u Ukrajini i u svetu, vi u Srbiji sigurno u odnosu na kompletno okruženje, a i dobar deo Evrope, u Rusiji, dakle, ne vredi ni pričati, da, pošto tamo ne postoji ni tračak mogućnosti da se o bilo čemu polemiše. Dakle, vi u Srbiji o tome možete polemišiti, mogu ljudi to da vide, mogu da slušaju, pa onda na kraju krajeva sami da izvedu odgovarajuće zaključke. I to je sjajno. Gospodine Đukiću, hvala vam puno što ste bili naš večerašnji gost u podcastu. Hvala vama i hvala vašim gledacima. Dragi naši gledaoci, hvala vam puno na pažnji. Ovo je bio još jedan podcast Centra za stratešku analizu. Naš večerašnji gost je bio gospodin Milan Đukić, advokat i poslanik u AP Vojvodini. A mi se vidimo naredne nedelje sa novim gostima i sa još zanimljivim temama. Prijatno!